Znači ovo sada da vam prikaže kako se sprema, što kaže, za osnovu. Malo ovo ide. Znači mehan materijal se sprema. Znači vi kad ga sečete ovako, na manje delove da može da se uprede. Znači ovo vam je spremno za upredanje. Samo što bi malo, da ga malo... Pokvasim da ne bi pucao. Materijal mora da se kvasi. Znači imamo čekak, kako mi to zovemo. I motamo. Pod rukom osjećamo, pravimo debljinu ove osnove kakva nam odgovara. Tako da možemo da radimo, a pošto ja nisam u formi, možete malo da ga sačekate dok krenemo. Sad malo da izađe rogobatno, ali... Jel more? Jel mora da bude sve, da kažem, otaman, da bi to sve išlo glatno. Mora da osetite kakva je debljina, da mnogo ne upredete. I ako se uprede mnogo, onda desi se da pukne. I koliko toga treba za jednu torbu? A ovo vam je osnova, znate. E sad, vidjet će vi to. Sam malo da... Znači, kako se radi sad to na razboju? Znači, da vam pokažem. Znači, morate da ga podignete. Znači, ovo vam je vratilo donje i gornje. Ovo je pokretno. Znači, da morate da ga podignete. Da bi počeli sa poslu. Jedna i druga strana. To je to. E sad, ovo je brdo napravljeno za kanap. Ovo je plastični. A sad ću da vam pokažem brdo koje je rađeno. Samo da vidim gdje mi. Ovo je brdo veliko. Koje je rađeno, koje je... Sad ja koristio i moj otac za ove stvari. I sad vi kad radite, da se radi asura, znači vi morate da ovo ide ovako. I sad po svaku ovu rupu ide. Ja ću ovdje, mislim da samo provizorno da vam pokažem kako ide. To je maksimalna širina asure, da? Maksimalno 2 metra. Ali ona zavisi i od brda, ne? Da, od brda zavisi, za svaku širinu ima posebno brda. A ko je pravio brda? Pa brda je pravio, što kaže, majstora, zadnje brda ja sam pravio.
Znači, vi kroz svaku ovu rupu morate da provučete ovo i to je prvobitna asura rađena na tome. Znači da je ceo proces tkanja počinjao na čekrku? Da, da, čekrku, pravi se ta osnova i tako ide. Sad, znači, to je završeno, ovdje se seče, idemo na sledeći čir i tako redom, dok se ne izađe ovaj asura, mislim, dok se ne osnove. A koliko vam treba za osnovanje vremena? Pa 10 minuta, 15. Znači, to je asura, znači, kad se radi, ovo je malo, jedan, što kažem, malo samo da pokažemo. Znači, ovo je sad umjesto ovog osnove, od ovog materijala, radi se na plastični kanat. Vidite. To je plastika. I ona kad se radi, bude ovako. Znači ona je tako, dođe do ovde, određena dužina, seče se i ovdje se završava. Aha, samo zavezujete? Da. Jer i svaki je zasebno, je li tako? Da, svaki je zasebno. Svaki čvor ide zasebno i tako je jednostavno. Da, da, da. I samo prekinete... Da, preseče se, veže se tu i tako da... A tu zapravo onda nema otpadaka? Pa nema mnogo. Nema mnogo. Ali ovo se porezuje, znate, imate višak. Višak sa strane sečete? Ovdje se mota. Vidite, vi pravite, dođete do ovde, zaokrenete i ovdje vraćate. Jer kad idete, samo da vam... Vi kad provučete kroz svaki ovaj, provučete, dođete do ovde, provučete, znači ovaj kad idete skroz, evo ovako, provučete ovdje i vratite i on bude ovdje i ovaj drugi ovdje ne da da se vrati. Znate, bude ovdje. I sad ovaj višak ovdje odsečete. To se seče nekim makazama? Nože? Da, da, crpom se seče. Znači, tako izgleda. Kad se radi, znači ona se ovako prebije. Mora da bude vlažna da ne puca. I vi kad stavite, znači uzmete ovdje pošto je, nađete koji vam je, da kažem, parnjak. Ovaj tu. Vežete ovako, znači pa još jedno i ovaj sljedeći i tako redom. Znate. I do kraja ovdje vežete, višak posečete iznutra, druga strana isto tako. A kako ste uplitali ove pletenice? A pletenice kad vi kad radite, on stoji na razboju ovako. I vi kad provlačite ovako, dođete do ovde, i pletenice radite. Znači tu... Nju imate gotovu već? Ne. Ja ima, može da se radi gotovo, ali ja ne radim. Ja odmah na licu mesta. I znači ja uradim ovu pletenicu, ide dalje. I kad mi određena dužina se uradi, onda se završava. Vraća se pletenica ponovo, jedan put, pa drugi put se vraća. Vraća se da bi... Ispala kao ova kika, kao nekako tako da se odradi. I onda, koja vam treba, veličina koja, znači odradite, završite, idete, znači tkaci ovako, kad provučete, udari se brdo dozgo, znači, i tako redno. Ona zapravo nigde nije sastavljena, pletenica. Ne, ne, nigde nigde. Nema sastav. Ne, odavde, dovde ide tu, odavde ide sve. Znači, kad se radi, ja pravim dužinu, na primjer, odavde koja treba, skroz, ovdje malo pojačam da bude malo deblje, pa kad krenem, vratim ovdje, ova
deo ide ovako, ova strana, znači odavde do ovde i tako. A inače može se radi odavde do ovde, tako da ne mora da bude preferenca. Aha, ne mora skroz da ide? Ne mora. Ja sam inače karakterističan po tome što su moji ovakvi, zemljeli su mi svi ovakvi prepoznatljivi. A inače ima zimbili razni, što kaže, za na rame, ima mesarski, Vojvođani traže mesarske zimbile koji su dosta širi i malo dublji, da bi mogli da stave sve svoje alate unutra. Ovi stari mesari isto tako, i sad isto poneko traže, ali mnogo manje. I da bi se radilo, mora da se, da kažem, rastavi na sastavne delove. Ovaj koji je kvalitetan od ostre, znači vi njega skinete, jedan. Znači to je tako od jednog struka čavara, sve to dobije. Znači tako to je, ovo je višak. E sad idemo znači ovako. Ovako srednjen materijal ide na potapanje. Mora da se potopi, da stoji bar 2-3 sata, da bi omekšao, da bi mogao da se radi. I znači, kad počne da se radi, on se provlači između one osnove, kad se zavije, ono što da kažem, prati se do kraja, udari se brdom, sastavi, pa opet tako ide i tako da zovemo ovaj stoli. Da kažem cela. A kažete mi, sa tim otpadom šta radite? Ima li neko koristi od toga? Pa nema ništa, zimi se grejemo na njega.